Ubistvo deviznog penzionera Slobodana Zdravkovića, koji je živeo sam u kući u Zaječaru, uznemirilo je pre svega njegove komšije, ali i ljude koji su ga poznavali. Svi se slažu da je Slobodan na pošten način, višegodišnjim radom u Nemačkoj, zaradio svoju penziju. Kažu da je novac pažljivo trošio, a umeo je i da pozajmi kome je trebalo. Bili smo prijatelji od 80. neke godine i lepo smo živeli i sarađivali, moj suprug i on. I tako uvek smo bili u kontaktu, kad je dolazio, svraćao je kod nas, družili se. Vrlo teško i iznenađajući, jezivo, nisam mogla da verujem tako nešto da mu se desi i šta je on mogao to da uradi, da tako završi. Ali samo mogu da kažem da je bio mnogo dobar čovek. On da je bio po inostranstvu, da ima mnogo pare, to su njegove pare, može da ima i džakovi, to su njegove. Šta se drugom da mu to neko dira, to nije lepo. Žalosno je što su ga ubili na takav način. S obzirom da je bio poznat kao Dane Nemac, znači znalo se da je bio dugo godina radnik u inostranstvu i da verovatno ima deviznu penziju i da ima kintu, što se kaže. Znači ako ima kintu, onda je meta onih koji hoće tu kintu da uznu. Ali jeste iznenađenje za relativno miran grad kakav je Zaječar, da je to počelo i kod nas da se dešava. Osnovano se sumnja da je novac razlog što su ga za sada nepoznati razbojnici vezali za stolicu i brutalno tukli dok im nije otkrio gde čuva ušteđevinu. Zbog mnoštva tragova u kući juče je satima trajao uviđaj, a inspektori zaječarske policije intenzivno tragaju za jednim ili više počinilaca kojima se na teret stavlja krivično delo, teško ubistvo. Zaječar, Danica Canić, Televizija Pink.